Crpna stanica Berilovac posle rekonstrukcije je postrojenje za prečišćavanje vode za piće. Nove mašine i filteri rade već nekoliko meseci. Pokazatelj značaja rekonstrukcije stanice i funkcionalnosti nove opreme je kvalitet vode i posle obilnih padavina kakve su bile poslednjih dana. Na izvorištima, znači po nekim našim internim merenjima, preko 50 litara kiše ili vode je palo u ova dva dana, što je izuzetno velika količina i to je naravno izazvalo zamućenje vode na izvorištu Krupaca kojeg se snabdeva veći deo grada. Mi smo krajem prošle godine završili rekonstrukciju crpne stanice Berilovac, uložili negde oko 1.800.000 evra i evo na našu sreću, na nas i sreću naših sugrađana, sve to funkcioniše besprekorno. Znači, voda koja sada dolazi do naših potrošača je vrhunskog kvaliteta, bez obzira što, kažem, na izvorištu ima mutnoće. To je problem koji je godinama mučio i nas i naše sugrađane, posebno oni koji žive u delu grada koji se zove Tijabara, ali, kažem, posle ovog velikog ulaganja i velikog posla, uspeli smo da taj problem rešimo, tako da evo sada smo imuni na te probleme koji se zovu velike kišne padavine, topljenje snega istovremeno i zamućenje izvorišta Krupaca. Kaže da su radovi koji su trajali oko godinu dana bili veoma zahtevni. Morali smo da izbacimo sve stare filtre koji su bili ovde u ovim prostorima iza nas, da stavimo nove, da se ugradi potpuno nova tehnologija, a da pritom nijednog trenutka naši sugrađani ne ostanu bez urednog vodosnabdevanja. Upravo zato kažem da smo nekada neke radove morali da merimo na sate ili smo morali u par sati da završimo neke poslove, da se taj sistem opet spoji i da naši sugrađani imaju, kažem, uredno vodosnabdevanje. Tako da je to bilo jako, jako teško da se sve ovo uradi. Ali evo kažem, na naše pre svega zadovoljstvo i naših sugrađana, mislim da smo sve to uradili dobro i kvalitetno. Instaliranjem SCADA sistema omogućeno je i automatsko praćenje parametara u stanici, ali i u selima koja su u sistemu vodovoda. Rekonstrukcija ove crpne stanice realizovana je sredstvima Nemačke razvojne banke KfW. Saradnja sa KfW-om se nastavlja na projektu izgradnje gradskog postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda.